da se ne bi čulo. Luna je rekla, ma baš me briga. A onda si ti slobi ponovila sve to, ona te pitao da li si ti gledala to, ti si rekla da jesi, ni u jednom trenutku nisi rekla da to nije ona. Ja sam rekla da to, da je identična ona, da je to mnogo liče na nju, tako da... To sam rekla i Ki može da potvrdi. Tako da ja nemam uopšte blama da kažem da li je to ona ili nije. Većina tvrdi da jeste i iste Kije i ne mogu da kažem da nije kad je to tako. Znači ti misliš da to jeste ona? Da, i ja isto. Ne mislim samo ja, već većina ljudi koja mi je to poslala i koji su mi slali. Mislim. Tako da. A kada si im prenosila, sada si rekla da si izgovorila da svi misle, a sada si meni rekla da i s tim gledalcima da si ti sigurna da je to ona. Pa rekla sam da je sigurno, mislim liči, ne mogu da kažem da nije, ali većina ljudi koja mi je to slala, neću da spominjem te ljude, koji su mi poslali, gledala sam i to se vrtelo i po internetu i bilo je čak izašlo to i u novinama, tako da to je to. Kristina? Ne, to je staro. Da? Mogu da sedam? Da, meni je Mina to rekla, bila... Rekla je da je, ne znam, loš snimak, da... Rekla mi je, nije mi rekla da je sigurno, kao da većina misli, da se ne vidi lepo, nemam pojma, ja znam da, ja verujem da to, nisam ja, ali ne mogu da kažem da nisam, zato što znam da sam, svojim bivšim dečkom me snimala nešto. Mislim, kao i svaki, većina ljudi, ali je to između nas, mi smo bili u dugoj vezi, spredali se, tako čak i sa Slobodanom, ono kad smo bili na početku veze, ali to je obrisano, ne vrenu da... Kako, Maca to ne radi. Tako da, ne radim to. Ja kad sam čula to, ja ne znam da li sam to ja, mislim, to vi najbolje znate iz polja, ja kad sam čula to...